pominjali smo Niš prošli put kad smo razgovarali o našim real estate projektima i od tad smo bili veoma vredni, tako da ubrzano radimo na ovom projektu i mi se nadamo da ćemo u februaru započeti izgradnju i da ćemo imati dobar razlog da se u februaru sretnemo u Nišu na postavljanju kamenja temeljca i da ćemo, kao što smo i do sada sve projekte veoma brzo završavali, i taj projekat vrlo brzo završiti. Osim Niša, znate već dobro, svaki put o tome govorimo, u Beogradu imamo još tri velika projekta na kojima radimo. Sve ukupno vrednost ovih projekata je nekih 375 miliona evra i mi zaista se nadamo da ćemo istim tempom kao što radimo na svemu što je potrebno, mi smo dobili dozvolu u Nišu, to isto uraditi u Beogradu i biti u mogućnosti da vas brzo obavestimo o tome da i u Beogradu imamo već planiran početak radova za svaki od tri projekta. Osim ovoga, u regionu, kao što smo rekli, tu je i Banja Luka, tu je sada i Varna, to je zajedno sa hotelom u Ljubljani nekih 200 miliona evra. Dakle, Delta je spremna da u veoma kratkom periodu uloži skoro 600 miliona evra samo u svoje real estate projekte koji su od strateškog značaja. I mi se nadamo da, ako to bude sve išlo ovim tempom kojim sada ide, da ćemo zaista vrlo brzo moći i da počnemo da otvaramo te projekte, odnosno da oni počnu da proizvode ono za što su namenjeni.